Poznaš na zemaljskoj kugli. Gdje si ja? Sve kategorije. Ti mene da voziš. Pa ja tebe učim. Kad bre? Evo sad. Avion je Dino da Da te naučim tikvane jedan. Ajde bre, tikvane krenuo si na svadbu. Živiš u 21. vijeku da znaš da voziš auto, kako ćeš sutra djevojku? Dobro plati ko čovjek taksi. Pa što plati, ne mrezi uvijek da platiš. Šta se dereš u rane, Zoreć? Kad treba, ne možeš ti uvijek platiš. Nek se naučiš, položiš kao čovjek, voziš, svi voziš. Čuj ti platiš taksi. Taksi ti budeš mutav, jel? Pa ti si mutav ako ne znaš da voziš. A pa kako sam ja mutav, ja sam profesionalac voza. Otvori mi da uđem. A tebi ja otvorim, ti gospodin. A naravno. Ajde, uđi da te učim, ajde. Pa kako si stavi ispred mene, kako da uđem? Uđi da te učim, Pa ajde. pomeri se. Ajde tikvene. Tu. Tikvu, ajde. Ajde. Bukova glava. Otvori lepo vrat. Polako, ne lupaj. Ti hoćeš da budeš gospodina Dunđer. Evo. Stani. Ključ. Šta radiš ti kad uđeš u auto prvo? Pa radi, fino. Daš mu kontakt na Pa ključ. dam kontakt. A šta je ovo? Pa šta je ovo? Ovo je volan. Šta je ovo? A, za vola. Je to za vola? Vola, ovo je volan. Vidiš da je okrugao. Ti si znači vol koji koristi volan. Je li zemlja, je li kao zemlja što je okrugla kao lopta? Ovo okruglo. Ako kaže da je zemlja okrugla. A je okrugla je, kakva je nego okrugla. A kako onda formula što ima ono, nije okrugla? Dobro, jesi zapamtio da je ovo volan? A dobro, volan, Šta daj ti dalje. meni pametuješ da sam ja? Šta je ovo, Tebe učim 1, 2, ja 3, tebe ili 4? ti? Jesam ja instruktor ili ti? Ti si instruktor. A onda si ti mene uči ako tako Pa što me nisi vezao? Hoćeš da Kad tako izletim iz znaš, auta? to nisi naučio. Hoćeš Što da nisi izletim? naučio? Je li ovo volan? Šta je ovo? A gdje ti je Jel ovo- pojas? Šta je ovo? Što će Pa ti? gdje je Ne- sigurnosni Ne pojas? treba pojas. Čekaj. Kako ne treba Sad pojas, ovo mene 21. uči. vek? Čekaj, jel ti ovo... Šta radiš to, pokvarit ćeš? Kako se ovo zove? Nemam pojma, šta je ti? A ovo je... Mijenja! Kod ovce, mijenja! Pa šta da menjam auto? A mijenjaš brzine. A brzine? Šta je ovo? Pa što da menjam brzine kad stavim na mesto budalo? Koje je jedno? kvačilo, koje je kvočca, ajde. Pa ne znam. Evo, šta je to? Šta je To ovo? u sredinu je Šta je pedala. ovo? Šta je ovo? Šta je ovo? Pa nešto što ima... Pa gas, majmune! Majmune, tikvane, jedan tikvane. Čvoku jednu da ti udari. Gas, ovo je gas. Pa kakav gas kad stojiš u mestu, Ovo majmune? je kočnica, kvačilo. Pa šta mu radiš? Zapamti, gas, kočnica i Ovo je kvačilo. čovjek lud, majke. Volan, mijenja. Da ja izađem iz Ručna auta. kočnica. A ne da izađem, stavio sam te da Pa te šta si naučim. sve uradio za 2 minuta i gasi Ja kočiš sam ti ti ovo? prijatelj, hoću da te naučim kako se vozi auto. Šta je to? Pa mi i dalje stojimo u mestu debilu jedan. A u mjestu, prvo ti na mjestu objasnim, nećeš ići na ulicu. Pa upali auto! Da zalijepiš. Pa ti nisi Jesi normalno normalan, da zalijepiš nekoga. Pa da odgovaraš da ideš u zatvor, da ja idem u zatvor zbog tebe. Da se vežemo, A kao da se ne instru- vežemo. Ako sam ti instruktor, ima da slušaš tikvanje. Da se vežemo, da se ne Ne vežemo. trebaš ni vezati. Pa kako ne treba burje kad me zaustavi? Ne treba ja sam poznat ličnost. ti si, znaju bre, me svi. budala, bre. Čekaj, svi me znaju, ne treba Ja se se vezati. vežem, bre, Ja se sigurno. nisam nikad svezao. bre. Sigurnost na prvom mestu me Ajde, učilo pa jedno. dobro ti, ali evo ja. Ti instruktor kod tuto. Evo sada, Polako. ideš tikvane ovako, ideš prva. Gdje vidi. ide? Ideš prva dolje, vidiš nogu. Stisneš dolje lijevu nogu, a ubaciš u prvu. I lagano pustaš, kvačilo, razumiješ, a malo nasloneš nogu desno na gas i lagano, nema tu trza. Stani, bre, budala. Nema tu Stani. Pa šta stani? A nemoj da me... Pa ti me ja tebe učim ili ti mene učiš? Pa ti mene učiš. A pokazivam te ovako. Pa što vidiš. me plašiš? Evo, ovo ti je prva, vidiš, ovo druga. Uključi, ovo treća, jesu ovdje evo mene brzine? četvrta, evo peta. U prvo ti je sad, evo piše Čekaj ovdje to. jedan. Čekaj, šta ti je to, nije ti to... Pa šta je ovo jedan? To je jedna brzina. Ko tebe pita za ovo su svjetla majmune jedan, majmune. Koja svetla ima ovdje? Majmune, čekaj, evo ovako. Čuj. Postavi to je grijanje, ajde. Pa ti kažeš svetla. A do ovo svjetla, ajde, wow. Ma nije to svetlo, to crveno i plavo kad te juri majmune, mulja. nebitno je, to bitno je menja. Pa to je kad prevestiš Bitno je u mulju. kočnica, kvačilo i gas i A mijenjač. nije To je bitno. sve nebitno, ovo sve i čupaj, baci, ovo ti ne A treba. radio? Ovo ti ne treba, ručnu nikad ne diraj. Niti potreba, imaš jedino zimi i Ti da lubetu. pustiš radio pingvin da čujem. Zimi se puno ni zateže ručna. I sad ovdje držiš ovako, gledaj ovako. Gledaj sad ti. A šta je? Pričam te objašnjavam. Ajde. Majmune jedan. Ajde. Evo, Šta je to? evo Pa vidiš. šta radiš? Evo ovako. Evo sad sam ti Pa pokazao. daj bre, Ajde sjedi da ne znam vidim. da vozim bre. Ajde sjedi da vidim kako ti voziš. Ajde bre, beži Čekaj, mene bre, čekaj. gasi ti Ostani, sam. ostani. Pusti me bre, ima da naučim u osnovnu školu kako se vozi, neću tu da učim. Budala. Budala. Ovo će mene učiti da vozi ovdje. Ne vjerujem da je ikada bilo koja televizija imala ovakav mini film sa ovakva dva šoumena, dakle Nenad i Zmaj od Šipova.